Posao na adaptaciji prostora zgrade starog mlina na prostoru sada već nekadašnje kvantaške pijace odvija se planiranom dinamikom, a sam projekat podrazumeva i uređenje dvorišnog prostora. Imamo i ovaj parking koji je služio za potrebe kvantaša, međutim on je postao pretesan i neuslovan, jer tu nema ni sanitarnog čvora, nema ničega i imali smo malo problema i sa inspekcijom, a sa druge strane imamo potrebe za parking prostorom u gradu, fale parkinzi, tako da će ovaj parking kad se završi biti u funkciji građana. Ja mislim da je to jedini parking u gradu gde ćete moći da ostavite vozilo, da ga parkirate na sat, pa bio to dan, dva ili tri koliko bude potrebe. Reč je o projektu koji finansira 2. oktobar, a namena zgrade biće komercijalna jer je reč o ugostiteljskom objektu. Tražili smo i nudili i za razne potrebe i pijace i prodavnice, tako da nije bilo interesenata, a objekat je propadao, tako da smo u vremenu prikupljali neka sredstva, odvajali i evo konačno smo došli do toga da nešto napravimo. Pa, tako da se objekat radi kao ugostiteljski, u suštini tu je jedna sala koja će primati 200 gostiju i sa jednom priručnom kuhinjom ili distributivnom kuhinjom, znači bez spremanja hrane samo, znači gotova hrana bi se pripremala, sanitarni čvor i sve što treba po sanitarnim zahtjevima, uslovima ili kako već. Rok za završetak započetog posla je oktobar, kada će stari mlin dobiti i upotrebnu dozvolu i u svom novom ruhu biti na raspolaganju Vrščanima.